dobrih momaka. Dobro, ti, ti si tu imao jednog prijatelja koji se zove Mirko Vasiljević. Da, Mirko, da. Hoćeš da ga pomeneš, znači da kažemo gledaocima ko je, zato što gledaoci sigurno prvi put čuju. Pa recimo, Mirko Vasiljević je momak s kojim sam ja odrastao zajedno, redko ko zna, on je otac od glumice Mirke Vasiljević. Znači, Mirko je dečko koji je Miljakovac proslavio u gradu, čovek koji je prvi naučio momke iz grada nekim stvarima, da ne moraju da idu preko, da kradu, nego da može da se i ovde rade neke stvari finije, lepše, a da se, jer nije sad ispade, čovek je mrtav, možda sluša njegova ćerka, ispadne, otac je bio sad lopov neki, nije bio lopov, on je bio u tom svetu momak koji je samo našao način da do nekih stvari dođe mnogo brže i lakše, a da niko ne zna kako i da niko zbog toga ono nema problema kad spava, da niko nikog ne vri pištolje posle, da svi mirno spavaju i pogine u pun gas Mercedes, kao tamo gde Mance poginu, udari žena Mira, tad ne znam u kom je mesecu bila, mala Mirka u stomaku i rodi se i dobije me po tati Mirku. On je bio najbolji drug, Zizi, Kova, koji je ubijen u Švedskoj posle. Mi smo odrasli zajedno, oni su nas zvali, eto, Žikina Šarenica i Zakarije Trnavčević, ono, zato što smo Miljakovac, Celjakovac, a mi njih Gumene Bandere, Kevići i tako.